Sjenica, srpski Sibir. Svi kada kažu Sjenica, znaju za ovaj grad na Pešteru da je mnogo hladno. Međutim, ovaj grad je pun dobrih i toplih ljudi, koji su primer srpskog gostoprimstva. Inače, u ovom gradu, uglavnom žitelji, znači ove opštine, su islamske veroispovesti. Mnogi od njih rade u inostranstvu, prvenstveno znači u Nemačkoj i nekim drugim evropskim zemljama. Odatle donose novac i doprinose ekonomskom razvoju ovog dela Srbije. Kao što sam rekao, uglavnom rade u Nemačkoj, valjda zato imaju i najpoznatiju kafanu pod imenom Berlin. Jedinstvena kafana u Srbiji. Imamo puno gradova koji imaju kafane: Pariz, London, Vašington, Moskva, ali Berlin samo u Sjenici. I zato svaka vam čast, Sjeničani. I ja volim Nemačku. Ovo mesto je takođe poznato po najboljoj jagnjetini i po najboljem siru u Srbiji. Ima puno sela na Pešteru koja su poznata po poljoprivredi i po stočarstvu. Jedno od tih sela je i selo Rasno. Nažalost, sada nećemo pričati o ovom selu kao selu poznato po uzgoju rasne stoke i po proizvodnji najboljeg sira. Pričat ćemo u nekom drugom kontekstu i o onom što je tema naše emisije, a to je zločin. Ono što se desilo 18. januara 2021. godine, svakome je sledilo krv u žilama. Desio se masakr nad porodicom Šemović. Teška tragedija u Rasnu na Pešteri ove subote, trostruko ubistvo i višestruko ranjavanje. Velika tragedija se dogodila ovde u porodičnoj kući Šemovića u selu Rasno u opštini Sjenica, kada je povratnik iz inostranstva, takođe iz opštine Sjenica, poreklom iz sela Doliće, došao i upucao svoju bivšu suprugu i njene roditelje. Oni su odmah preminuli, takođe upucani su i šurak i dvojica komšija koji su ovde bili u gostima. A kakva je bila porodica Šemović? Porodica Šemović bila je najuglednija u selu Rasno. Otac, automehaničar, bio je poznat kao čovek koji u svako doba dana i noći pređe i po nekoliko kilometara da bi nekom čoveku, putniku, namerniku koga je zadesila neka nesreća ili maler na putu ukazao pomoć, tako što bi mu besplatno popravio automobil. Ovaj čovek nije zarađivao novac na tuđoj nesreći. On je svakome bio od pomoći. Čovek za ugled i primjer. Šefka Šemović bila je ugledna domaćica i majka. Žena za primjer. U ovom kraju svi su je obožavali. Fehim i Šefka su bili ugledni domaćini. Oni su imali dvoje dece, Bekima i Biseru. Oni su svoju decu vaspitavali pre svega da budu dobri i časni ljudi i da pošteno žive od svog rada. I oni su kao tako vaspitana deca i prihvatili savete i vaspitanje od svojih roditelja. Pošteno su živeli od svog rada i bili su dobri ljudi i svi su ih voleli i poštovali. Bisera Šemović je rođena 1991. godine i kada je odrasla postala je prava lepotica. Imala je crnu kosu, krupne crne oči, pravilne crte lica, jednostavno rečeno prava lepotica. Podsećala je na neku verziju pešterske Monike Beluči. Ona je mogla da bira za koga će da se uda. U ovom kraju poznati su vašari i svetkovine koje se održavaju jednom u godinu dana. Tu su ringišpili, igranje narodnog kola i mnoge druge stvari koje služe za zabavu, a u stvari glavni cilj je da se okupe oni koji pečalbare daleko u svetu. I tu dolaze iz svih zemalja ljudi iz tog kraja, koji su poreklom, da bi se pokazali kako su dobili sinove za ženidbu. Ljudi na tim mestima i na tim teferićima sklapaju brakove za svoje kćeri i sinove.
Devojke iz tog kraja za takve svetkovine pripremaju se i po godinu dana. Majke, tetke, rođake, starije sestre, sve ih maze i paze, da tog dana budu nešto lepše nego najlepše. Tada oblače svečane dimije, niske zlatnih dukata koje su im majke spremile za miraz, da bi se pokazalo iz kakvih su familija i kakav ugled nosi njihovo prezime. A momci koji dolaze iz inostranstva, oni žele upravo da se ožene devojkama iz svog kraja, da tačno znaju iz kakvih su porodica i, ne daj Bože, kakve nasledne bolesti imaju. I neće da se žene tamo po nekom Berlinu ili Frankfurtu, nekim belosvetskim lepoticama. Oni žele devojku sa Peštera. I tako dok devojke igraju, momci gledaju devojke i trude se da ne pogreše u izboru devojke. I boga mi, pravi momci koji imaju vešto oko sokolovo, obično i biraju prave devojke, koje su obično tipovane od nekog iz familije koji je zadužen za to. A to su obično strine, tetke, ujne, amidže i dajidže. Ljudi od poverenja. Jer ne može svakome da se veruje kada neko kaže, ona je dobra devojka. Taj neko mora stvarno da ima poverenje kod budućeg mladoženja. Inače, Teferić u Rasnu se održava 25. maja. I taj 25. maj je pravi spektakl, pravi izvor mladosti na Pešteru. Tamo sve tada buja od lepote i od miline. I sve obećava da će biti lepo i da će se posle tog Teferića stvarati nov i lep život. Na Teferić u Rasnu 2010. godine došao je Enedin Turković. A ko je bio Enedin Turković? Enedin Turković je bio momak iz sela Doliće, 20 km od Rasna prema crnogorskoj granici. Ovaj momak je iz jedne časne i ugledne porodice Turkovića. Nažalost, jako mlad je ostao bez oba roditelja. Njemu niko nije imao da priprema priču i da ga sprema kako treba da se ženi. Kada je završio služenje vojnog roka, Enedin je došao u svoje selo i putem nadležnih organa podneo je zahtev za dobijanje dozvole za držanje i nošenje vatrenog oružja. I dobio je dozvolu za posedovanje lovačke puške i pištolja marke TT, 7,62 mm. I on je zakonski posedovao i pištolj i pušku. Kao mladić bio je član Gorske službe spasavanja i učestvovao je u nekoliko akcija doturanja hrane zavejanim domaćinstvima po Pešteru, jer je ovaj momak Pešter poznavao kao svoj džep. Njega su poštovali i ljudi, a i pripadnici službe bezbednosti iz tog kraja. I svi su očekivali od ovog momka da postane pripadnik policije ili možda vojske, ali on je odlučio da ode u Nemačku, jer tamo se hleb zarađuje brže, a imetak stvara sigurnije. Ovaj mladić je jako mlad otišao za Nemačku i vrednim radom postao je ugledan član naše gastarbajterske zajednice u ovoj zemlji. Svi su ga poštovali. Ceo Berlin je pričao o njemu. A i kad je radio ponekad neke poslove u Minhenu, svi su govorili samo najbolje o Enedinu Turkoviću iz Sjenice. Ovaj momak bio je dobra prilika za udaju svake normalne devojke. Tada je imao
32 godine, imao je, boga mi, dobar stečeni imetak, došao je Mercedesom iz Berlina, a to je statusni simbol na Pešteru. Ako ne dođete Mercedesom, onda i niste prilika za najbolju devojku. A ovaj momak je došao i tekakvim Mercedesom iz Berlina. Pravo na teferić u Rasno. I sve su ga devojke primetile. Nažalost, primetila ga je i Bisera. Ona nije ni slutila da je Enedin njena sudbina u pravom smislu reči, što će se i pokazati kao istina. Enedin je odmah zapazio prelepu Biseru u kolu. Ona nije bila biser tog kola, bila je pravi dragulj. Imala je najlepše dimije i najlepšu nisku dukata. I kao što je poznato da u ovom kraju ne možete kupiti ni dobru kravu ako nije po preporuci, a kamoli da isprosite dobru devojku, morate da se raspitate i da imate preporuku. I naravno, gastarbajterska linija dobrih prijateljskih veza, ona je dala najbolju ocenu o ovoj curi. I rekli su: Enedine, to je upravo ta devojka koju sam ti spominjao na Oktoberfestu. A takođe, isti ljudi su i porodici Šemović preporučili mladog Enedina kao čoveka koji je sposoban, vredan i radan i odgovoran da može budućoj porodici omogućiti sve što im je potrebno za život. Otac mlade Bisere je ovo čuo i to mu se dopalo. Rekao je sam sebi, a potom i svojoj ženi: draga moja, ovo je momak za našu Biseru. On je sam sebi obezbedio sve što mu je potrebno za život u materijalnom smislu. Ovaj mladić je ostao mlad bez roditelja i u Nemačkoj nije podlegao nikakvim porocima, nije kockao, nije se bavio nikakvim glupostima, nije odlazio na muziku i nije trošio svoje pare uzalud i kupujući maglu po belom svetu. Ovaj momak je stekao dobar imetak i on je prava prilika za udaju naše ćerke. Naša ćerka, pored njega, neće biti gladna, a otac koji je odrastao bez svojih roditelja, svoju decu će gledati kao malo vode na dlanu i pazit će ih kao zenicu svoga oka. A mi ćemo njemu biti drugi roditelji, kao da nam je sin. I dok je Enedin igrao kolo na tom teferiću, njemu je Bisera ne samo zapala u oko, nego mu je prirasla i srcu. On je rekao sam sebi: Enedine, ova devojka je pravi izbor za tebe. Još samo da se i ja njoj malo dopadnem. I sudbina je učinila svoje i on je zapao Biseri za oko. Ovo dvoje mladih i lepih ljudi ubrzo su, uz odobrenje svojih familija, sklopili brak i počeli zajednički život. Ovaj mladić, koji je stekao ne samo dobar imetak, već i nemačko državljanstvo, bio je prava prilika za ovu devojku. To su svi rekli. I bili su prelep par. Svi su mislili da je sudbina naklonjena i jednom i drugom. Ubrzo ovo dvoje mladih odlazi za Nemačku. Tačnije za Berlin, koji je kulturni i ekonomski centar Evrope. Grad koji obećava. Brak Enedina i Bisere bio je uspešan. Ovo dvoje supružnika dobijaju dvoje dece. Dečaka i devojčicu. To su prelepa deca. Enedin, koji je inače već 20 godina u Nemačkoj, nije imao kome da polaže račune, osim svojoj supruzi Biseri. On je sa njom živeo u skladnom braku. Nije imao potrebu, kako je sam govorio, da na Pešteru zida neke palate i kuće kako bi se nekome dokazao ili pokazao kako je uspeo
u Nemačkoj. Ovaj čovek, on je kupio svoj stan u Berlinu. Za njega, suprugu i decu. I on je u svojoj supruzi i u deci video sve na ovom svetu. Oni su bili njegova glavna inspiracija i jedini razlog za život. Enedin je inače bio ćutljive prirode. Njemu je lakše bilo izvući pozajmicu iz novčanika nego jednu reč iz usta. A Boga mi, ko sada nekome uspe da izvuče 100 maraka, odnosno 100 eura za pozajmicu, taj je pravi mađioničar. A Enedin je znao da pozajmljuje novac. Lakše mu je bilo da nekome pozajmi 1000 evra, nego da s njim sedne i da popriča u smislu njegovih problema i zašto mu je taj novac potreban. Nekada je znao da pozajmi nekome novac, a i da ga ne pita kada će mu isti biti vraćen. Enedin je bio čudo od čoveka. Ćutljive prirode, introvertan i nije posjedovao one osobine što su zanimljive mladim ženama. A njegova žena je upravo bila to. Mlada i lepa i vesele prirode. I zanimale su je još neke stvari u životu, a ne samo sedeljka u kući. I kad god je Enedin sa Biserom odlazio na neke proslave, ručkove ili tome slično kod prijatelja, oni su se pitali šta je sa Enedinom, zašto ćuti i tome slično, da li je nešto ljut ili mu se nešto desilo. I Bisera je stalno morala da ga pravda, ma ne, on je takav po prirodi, on ne voli puno da se šali, on jednostavno tako povuče se u sebe i ćuti. Čak i za vreme bajramskih ručkova on nije znao puno da se onako našali, da se razveseli i da učestvuje na pravi način u bajramskom veselju, koji je najveći i najsvetiji praznik kod ljudi islamske veroispovesti. Kao i svaka mlada žena, dok su deca odrastala, Bisera se nadala da će se Enedin promeniti. Da će jednostavno vremenom postati onako veseliji, pričljiviji i da će početi da se interesuje za druge stvari u životu, tipa idemo tada i tada na more, idemo tada i tada na planinu, idemo da živimo kao sav normalan svet. I Bisera se nadala, kako su deca odrastala, da će ona promeniti Enedina. Međutim, on se nije uopšte menjao, čak naprotiv, kako je stario, sve je više dobijao OKP poremećaj. I sve se više povlačio u sebe. Što više, on je postao anksiozan. Ustajao je noću, šetao i nije znao nikome da objasni šta ga muči. U stvari, on je samo imao potrebu da objasni to svojoj supruzi Biseri i psihijatru. Nikome nije imao potrebe ni da se pravda. Ali on je smatrao da je on zdrava osoba i da ne treba da ode do psihijatra. A da nema ni vremena za tako nešto, pošto on puno radi. A psihijatrija je za bogate i za one koji imaju puno para. Ili, ne daj Bože, potpuno lude ljude. A on je normalan. I smatrao je da je on promašio svoj život i način života. Zapravo, on je počeo da se plaši za sutrašnji dan, odnosno ne za bukvalno sutrašnji dan koji dolazi, nego za neki nadolazeći period, kako neće imati dovoljno novca i ušteđevine da da svojoj deci. Jer vukao je kompleks iz detinjstva, zato što je rano ostao bez roditelja. On je bio prinuđen da sam sve stiče u životu. Međutim, sada počinje da se plaši da će i njegova deca morati sama sebi da stvaraju budućnost. Da on neće imati šta da im ostavi. Jer način na koji su oni živeli njemu je postao u neku ruku rasipnički način života, što zapravo nije bilo tačno.
Bisera je pokušavala da živi kao sav normalni svet. Ona nije imitirala Nemce u načinu života i razmišljanja. Ona je samo htela da se prilagodi kako živi naša gastarbajterska emigracija u Nemačkoj. Gledala je i uzimala sebi za primer uspešne mlade ljude, gastarbajtere iz Srbije, posebno one koji su iz oblasti Sandžaka. Neki od njih su već imali svoje firme i restorane i autoplaceve, a došli su posle njenog supruga u Nemačku i nisu imali od koga da uzmu neki kapital. Sve su sami sticali kao i njen suprug Enedin. Ali šta je problem kod Enedina bio? Po njenom razmišljanju, on nije imao dovoljno hrabrosti da ulaže novac u neke veće poslovne projekte, tipa iznajmljivanje autoplaca ili otvaranje restorana ili tome slično. Ona je imala talenat za sve, pa i za takav vid poslova. I imali su kapital. Međutim, njen suprug je dobio obsesiju štednje. I on je samo bio opterećen da što više uštedi novca kako bi imao da da svojoj deci. A da bi što više imao para, morao je sve više i više da radi. I ništa ga drugo nije zanimalo u životu, osim štednja i rad. I njegova deca. Bisera je njega pokušala da ubedi da podignu kredit i da zajedničkim snagama, kao muž i žena, taj novac od kredita ulože u neki posao, da otvore neki restoran brze hrane ili tome slično, ili firmu za čišćenje, i da će ona voditi tu firmu, a on neka radi posao koji je i do sad radio, ako ne želi da menja. Mada bi mu ona preporučila da rade isti posao zajedno. Međutim, on je rekao, ne, to je kocka. Nisam ja budala da bi ulazio u takve riskantne poslove. Ja sam sve stekao poštenim radom i neću da izgubim sve što sam uštedeo. A ti ako želiš da imaš malo više para, onda nemoj toliko da šalješ svojim roditeljima u Rasno, već malo povuci ručnu u tom pogledu. To je nju jako razljutilo i uvredilo. Pre svega, ona nije slala novac svojim roditeljima, pogotovo ne bratu, zato što su oni bili jako vredni i čestiti ljudi. I sve što su imali, stekli su vrednim radom. I tu se završavala svaka priča o njihovom nekom poslovnom projektu. Njegova inertnost je vremenom počela nju sve više i više da nervira. I ona to više nije mogla da trpi. Počela je drugačije da razmišlja o organizaciji u životu. I najviše što je počelo da je nervira, to je što je on sve češće i češće počeo da govori: ja sam već star čovek, ja sam čovek u godinama i ja ne mogu više da te pratim u tim tvojim suludim razmišljanjima. Enedin je zapao ozbiljno u krizu srednjih godina. On je sebe počeo da doživljava ne kao mladog i uspešnog čoveka koji ima prelepu mladu ženu, već je sebe video kao starca foču od 100 ljeta. Enedin najverovatnije da nije dobro razmišljao šta priča, jer nijedan pametan muškarac neće svojoj partnerki, a pogotovo ne ženi, reći ja sam star čovek. Jer onda ona počinje tako i da ga gleda i sebi da kaže: ja više nisam za ovu priču i za ovu igru. Ne menjam samo tim, promenit ću i ligu. I Bisera više nije mogla da trpi njegove staračke žalopojke, jer ona nije zamišljala da živi u staračkom domu, bar ne sa 30 godina, i nije mogla više da trpi njegove OKP poremećaje i da mu objašnjava da je slučajno pomerila njegov telefon
i da je slučajno stavila njegovu šolju čaja na sasvim drugu stranu stola. Jer Enedin je postajao vremenom čovek koji apsolutno nije hteo da konzumira ni kap alkohola. Počeo je da pije isključivo čajeve i ponekad da pojede neku baklavu. To je za njega bio kompletni luksuz koji je sebi hteo da priušti. Jer se bojao da pogrešnom ishranom ne doprinese što bržem starenju svog organizma i da od razularenog načina života ne dobije infarkt ili možda moždanu kap. Bisera jednostavno nije mogla da veruje da ovaj čovek ne samo što se osjeća kao starac, nego je to i postao u glavi. On je imao mlado telo, ali staro srce i stari način razmišljanja. Možda i zato što je morao jako rano da odraste. On je prihvatio nemačko državljanstvo, ali ne i nemački način života i razmišljanja. Ova kulturna prestonica Evrope nije puno uticala na Enedinov način života i na njegov pogled na svet. Nemci se u Berlinu žene dosta kasno i oni su hiperaktivni jer žele da ostanu mladi, da bi što više bili u vitalnoj funkciji i da bi bili pri ruci svojoj dečici koja tek odrastaju i da ih onako sposobni i spremni u tip-top formi izvedu na pravi put. I fizički i psihički, a bogami i materijalni put. Nemci su prava slika i prilika savremenog života. A Enedin se nije uklapao u tu priču i nije doživljavao ove ljude na pravi način, već ih je doživljavao kao neke čudake. Vidi onog matorca u 45 godina džogira, trči po Hyde Parku, budala, umesto da ode kući, da popije čaj, da pojede jedan čajni kolutić i da legne i odmara, da bi sutra bio odmoran, da ide da radi, da svojoj deci zaradi što više novca. To je bilo Enedinovo razmišljanje. Čak što više, par puta je morao da se pravda kako mu to nije bratanica, nego supruga i to ga je dotuklo. Enedin je mislio da sve više i više odudara od svoje supruge, da je razlika u godinama previše velika i da on ne može više to da prati. A u stvari nije čovek shvatao da su oni jedan prelep i skladan par. Da su oni nešto najlepše što može da se vidi, ne na našim ulicama, nego upravo na ulicama jednog megalopolisa kakav je Berlin. Takvi parovi se ne sreću na svakom koraku. Trebate dobro da šetate Berlinom da biste naišli na tako lep par kakav su bili Enedin i njegova Bisera. I on je počeo tu lepotu od žene da odbija, u smislu ne, nećemo ići na izlet, nećemo ići u bioskop, ne, nećemo sada otići na sastanak sa našim zemljacima, jer oni su 10 i više godina mlađi od njega. A ovi što su njegovo godište, svi imaju mnogo starije žene. I on je sada video da on nije za to i to društvo. I od svoje supruge je tražio apsolutno razumevanje. I ona je njega razumela, ali on nije razumeo nju. I on je definitivno bio u tom trenutku slučaj za psihijatriju i za psihologa. Bisera to više nije mogla da trpi i odlučila je da se na vreme razvede. Ona je imala posao u Berlinu, ona je živela u stanu svoga muža, ali je odlučila idem sa decom iz stana, iznajmit ću drugi stan i počet ću novi život. Sud je njoj dodelio decu, a nemačka država kao finansijsku pomoć je odredila ono što njoj po zakonu pripada kao samohranoj majci za izdržavanje dece. Nemačka razmišlja
o svojim građanima. Oni su jedno demokratsko i pravo društvo. I uvek su na strani žena i majke. I u pravu su. I Bisera se razvela. Ona je iznajmila stan u lepom kraju Berlina, zadržala je svoj posao, kao samohrana majka u Nemačkoj ne mora da plaća vrtić, ima pravo kao i sve ostale Nemice. I ona je to svoje pravo i koristila. Kao samohrana majka imala je i dobru novčanu pomoć. Ona je to sve uložila u reorganizaciju svog života i u dobrobit svoje dece. Počela je lepo i savremeno da se nosi, oblači se po zadnjoj modi, dečica nose lepu garderobu, sa sobom nose skupe igračke i to je sve bolo i šamaralo našeg Enedina. Ne u smislu zato što njegova žena sada na prvi pogled lepo živi, već zato što je uspela da se bez njega organizuje u životu. On je sam sebi rekao, pa Enedine, eto bio si u pravu. I ne samo da si mator, ti ovoj ženi apsolutno nisi potreban. Ovo mi je hvala što sam je dovukao iz Sandžaka u Berlin. Da nisam to uradio, sad bi sa nekim čobaninom čuvala ovce po Pešteru i pravila beli mrs za gospodu iz Beograda. A ja sam je ovde doveo u srce Evrope, da živi ko kraljica, da bi ona meni ovako vraćala. I jednog dana desilo se nešto što je u njegovom mozgu prelilo čašu. Dok je čekao na dogovorenom mestu i u naznačeno vreme da se pojavi njegova supruga sa dečicom da bi video decu, Enedin je primetio da dok dečica trče ka njemu, a supruga ide iza njih jer ona normalno nema potrebe da trči njemu u zagrljaj, primetio je da je ona obukla koji centimetar kraću suknjicu nego što obično nosi, da ima lepe cipele sa visokim štiklama i da se svi ljudi u parku okreću za njom. I tu je eksplodirao od besa i od ljubomore. Ono što je mislio, to je i rekao. Rekao je: Bisera, kako te nije sramota? Ti sada imaš 30 godina. Ti treba već da se pripremaš da nosiš mantil i šamiju i umesto tih silnih visokih štikli da nosiš papuče. Zar treba moj brat da me pita kako se ovo snajka oblači i o čemu se ovde radi? Sramotiš me pred celom familijom. A onda je ona rekla, pogledala ga je, nasmejala se i rekla je ovako: Dimije i dukate čuvam za Teferić 25. maja. Možda ću opet da vodim kolo. I njemu je to bila poruka u smislu spremam se da se preudam. Što ga je dovelo do ludila. On je pomislio i bio je prosto ubeđen da njegova Bisera ima neku vezu i da se ona sprema za novi život. A to nije bilo tačno. Ona je samo njemu htela da kontrira u njegovom načinu razmišljanja i da ga pridobije i privoli da se on njoj vrati, da prizna da je pogrešio i da počnu nov život. I ona nije primećivala nikog u tom parku. Ona je te štikle i tu mini suknjicu obukla zbog njega, da bi je on bolje primetio i da bi se ona njemu dopala, kao što mu se dopala onog 25. maja na Teferiću u rodnome selu. Ona je htela da ga tim kolom i Teferićem podsjeti kako su se nekad zavoleli i da nije kasno da ponovo zaigraju kolo sreće i ljubavi. Međutim, u njegovom srcu je bio samo mrak i svirala je neka druga muzika.
koja nije obećavala veselo 25-majsko kolo. I počinje da kuje pakleni plan. U decembru 2020. godine Enedin uzima godišnji odmor, takozvani božićni ferij. 15. decembra Enedin dolazi u svoje rodno selo Doliće, koje je 20 km od Biserinog sela, ali i jedno i drugo pripadaju opštini Sjenica. On dovozi i svoje motorne sanke. Očekivao je velike snegove, smetove, a pošto ide Nova godina, trebaju da se obiđu rođaci, treba da se obiđu komšije i prijatelji. Takav je običaj i red. A za sve to najsigurnija priča su motorne sanke. A ovaj momak je odlično znao da vozi motorne saonice. Zato što je u mladosti bio pripadnik gorske službe. Praznici su dolazili i smenjivali se, ali njemu se nije ništa menjalo u glavi. Njegova paklena misao ga nije napuštala. Međutim, 20 km od njegovog sela, u svoje selo Rasno, stiže i Bisera. Odmah posle Nove godine. Ona dolazi sa decom i sa gomilom paketića i poklona koje je kupila za babine, odnosno u čast rođenja deteta koga su svi željno iščekivali. A to je bilo dete njenog rođenog brata Bekima. Bekim je sa svojom suprugom upravo u tom periodu očekivao rađanje sina. Svi su znali da će dete biti dečak i sa nestrpljenjem su očekivali taj radosni trenutak, koji se i desio 13. januara. 13. januara u ovoj kući desila se velika sreća. Rodio se naslednik, Bekimov sin. Naslednik Šemovića i momak koji će produžiti lozu ove ugledne porodice. Veliki povod za sreću i veselje. Tog 13. svi Šemovići bili su najsrećniji na svetu. U tom periodu u ovu kuću dolazi 2 puta i Enedin, da bi navodno video svoju decu. Kad god je došao u kuću Šemovića, bio je dočekan kao pravi zet. Svi su ga poštovali i ispoštovali. Bekim mu je nekoliko puta napomenuo: zete, obavezno dođi na babine mom sinu. I ti si uvek dobrodošao u ovoj kući. Dom Šemovića je i tvoj dom. I ti si ovde ne gost, nego domaćin, isto koji i ja. Ti ne samo da si moj zet, ti si moj brat. Ove reči, nažalost, su samo prošle kroz Enedinovu glavu i nisu uopšte doprle do nijedne vijuge njegovog mozga, koji je u tom trenutku bio ravan kao bilijerska kugla. On nije imao ni jednu vijugu da razmišlja kao normalan čovek u tom trenutku. Imao je samo jednu ideju. Šemovići više neće postojati. Niko nije znao da se ovom ravnom mozgu kuje takav pakleni plan. Tog kobnog 16. januara u 10:30 po 3. put u Novoj godini dolazi Enedin u kuću Šemovića. Enedin je stigao motornim sankama koje je parkirao ispred, sišao, prišao vratima i zakucao. Ali ne prstom ruke, već drškom pištolja. Vrata je otvorila njegova šurnaja, Bekimova žena. Kada je videla da Enedin u ruci drži pištolj, ona je vrisnula, okrenula se i počela da beži. Bekim je u tom trenutku ustao i pošao ka hodniku
da vidi šta je to tako strašno uplašilo njegovu ženu, koja je protrčala vrišteći kroz sobu i utrčala u susednu spavaću sobu koja je bila odmah tu do dnevnog boravka. Kada se Bekim pojavio ispred Enedina, umesto čestitke za rođenje sina, on je svom šuraku u grudi sasuo 6 metaka kalibra 7,62. Bekim je samo jauknuo i srušio se. Tupi udarac o zemlju, njegov jauk, bio je dovoljan povod da njegov otac krene i vidi šta se to desilo njegovom sinu i kako je to pucnjava. Još 2 preostala metka u pištolju završila su u grudima domaćina. Nesrećni Fehim je pao. Pao je i na mestu ostao mrtav. Tada u tom trenutku Enedin ubacuje drugi okvir u pištolj, repetira isti i puca u svoju suprugu sa 3 metka u grudi, ubija je, a onda okreće se ka svojoj bivšoj tašti i ubija i nju. Enedin u komšije porodice Šemović ispaljuje pometak u nogu, ranjava komšinicu i njenog sina. Na sreću, ovaj monstrum nije imao nagon da uđe i u susednu prostoriju. U toj prostoriji snaja je držala u svom krilu tek rođeno dete, staro 3 dana, a u ćošku odmah do nje stajali su zagrljeni Enedinovi i Biserini anđeli. Ova deca, umesto da se raduju novogodišnjim praznicima, ovi anđeli iz raja su odjednom dospeli u pravi pakao. Bili su prestravljeni, zagrljeni, šćućureni, očekujući da otac uđe i umesto čestitke za novu godinu ubije i njih. I plakali su i dozivali su svoju majku, koja u tom trenutku nije mogla da čuje njihovo dozivanje jer je bila mrtva. Od ruke čoveka koga je najviše volela na svetu, kome je dala mladost i kome je podarila 2 prelepe dece. Nakon što su odjeknuli pucnji u selu Rasno, iste je čuo njihov maloletni rođak. On je odmah dotrčao i iz rešetenog Bekima je našao u dvorištu kuće. Bekim je, jako tako teško ranjen, krenuo po pomoć. Mladić je odmah telefonom pozvao svog oca da dođe i da preduzme sve druge radnje oko eventualne pomoći onima koji su u kući, jer on mora Bekima podhitno da vozi za Pazar u bolnicu. Iako maloletan, on je ubacio u automobil Bekima i odvezao ga je za pazarsku bolnicu. Iskusnim lekarima bilo je potrebno nekoliko dana da ovog izrešetanog mladića vrate u život. I to su uspeli. I hvala im. U bolnici u Novom Pazaru rekli su nam da je brat stradale žena u kojeg je ubica ispalio više hitaca u predelu grudnog koša i desne ruke operisan i da je njegovo zdravstveno stanje stabilno. Van životne opasnosti su i 2 ranjenih komšija. A nemam ja reči da kažem za tu porodicu, to su divni ljudi. Znači, ovo je crna subota za naše selo, za cijel kraj. Sve vas je potresla ova informacija. Još ne mogu da verujem. 3 put dolazim, očekujem neko od izađe, gotovo je. Povređeni su transportovani u Sjenicu, a potom u opštu bolnicu u Novom Pazaru. Ni to nije bilo lako s obzirom da ovde danas ima oko -15 stepeni. Ovo selo je najudaljenije u opštini Sjenica. Policija je uprkos debelom minusu, vetru i snegu obilazila čitavu Pešter i tragala za ubicom. Angažovani su i pripadnici žandarmerije koji već mesec dana pomažu novopazarskoj policiji da u ovom kraju održi nivo bezbednosti posle niza incidenata. A šta je ovaj monstrum uradio nakon ovog masakra? On je, kao pravi James Bond, seo na svoje motorne sanke i krenuo put Montenegra, da pobegne iz ove zemlje u Crnu Goru, jer je računao da će iz Crne Gore
bez problema otići u Nemačku. Pasoš mu je bio u jakni, kao i novac da bi platio to zadovoljstvo puta i bekstva od Crne Gore do Nemačke. Enedin odlazi u rodno selo jer se tamo osjećao najbezbednijim i najbolje je poznavao granicu za eventualni prelazak u susednu zemlju, što mu je i bio plan, i sa jednog uzvišenog mesta je osmatrao situaciju kada je najbolje uraditi prelaz državne granice. Čekao je noć. Enedin je na sve računao, ali nije računao da će komšije odmah obavestiti policiju. A naša policija nije više policija iz srednjeg veka. Ona je dobro opremljena i ona ima motorne sanke i ne samo njih, ima i helikoptere i dronove. Podigli su svu moguću opremu i 2 helikoptera sa specijalcima i krenuli su lov na monstruma. Hteli su da ga uhvate kao vuka i da ga izvedu pred licem pravde. Zato što u ovom kraju ovakve pokolje samo su radili vukovi. Ali ne nad ljudima, već nad ovcama. A ovaj vuk je poklao one koji su ga najviše voleli. Nije očekivao da će policija tako brzo i profesionalno reagovati. Oni su se dali u akciju, opkolili su čitav taj kraj i on je shvatio da njemu prolaza nema. Ispalio je jedan metak sebi u usta, otišao pravo u džehenem, da se druži sa šeitanima, koji su njegovo pravo društvo. I nikada mi neće biti jasno zašto je ovo uradio, jer on je dobro znao šta znači odrastati bez oba roditelja. A on je upravo to i uradio. Svoju decu je ostavio i bez oca i bez majke. Sram te bilo, Enedine, tvoje mesto i jeste u paklu sa đavolima. Ova nezahvalna bitanga samo je povećao brojku ubijenih žena u porodičnom nasilju. Ovog puta za još 3 žene. Ubio je svoju bivšu ženu, svoju taštu i ranio komšinicu porodice Šemović. Ovaj monstrum je samo pokazao da neko može primiti državljanstvo najrazvijenije evropske zemlje, ali u mozgu će ostati zaostala bitanga iz srednjeg veka. Rođaci porodice Šemović su iznenađeni. U selu još ne mogu da veruju šta se dogodilo. Za nastradale kažu da su bili porodice za primer. Na seoskom groblju u Rasnu, selu koje pripada opštini Sjenica na Pešterskoj visoravni, danas u podne klanjana je dženaza Biseri Šemović njenim roditeljima Fehimu i Šefki, koje je ubio Biserin bivši suprug Enedin Turković. U isto vreme, ali na groblju u selu Doliće, ukopan je Enedin Turković, koji je nakon masakra koji je počinio u kući bivše tazbine izvršio samoubistvo u selu Doliće. Na dženazu troje Šemovića došao je čitav kraj. Ne samo selo, nego maltene svako ko je od ugleda na Pešteru došao je da se pokloni senima članova ove ugledne porodice Šemovića. Bekim je ostao živ, loza Šemovića i dalje ima svog domaćina i on ne samo da će biti domaćin ove kuće Šemovića, koja je od pamtiveka jedna od najuglednijih na Pešteru, on će biti i otac, i amidža, i sve što treba deci koja su ostala posle ovog masakra. I Bogu hvala i budućoj deci koja će se rađati u kući Šemovića. Bekime, hrabar si i čovek i mladić za primjer. Poruka za kraj. Svi vi
koji smatrate za najveću svetinju patrijarhalno vaspitanje i staru tradiciju, prikočite svoje oružje, odložite ga, jer njime se ništa ne rešava. Morate se promeniti, idite kod psihijatra, kod psihologa, lečite se, izbacite iz glave stari način razmišljanja o nekom dobrom i ispravnom životu. Jer stari način razmišljanja u savremenom svetu će vas ubiti, eventualno od vas napraviti ludake, a to ludilo od vas monstrume. Zato menjajte se, jer ovaj svet se danas previše brzo okreće za vas i za vaše shvatanje života. Menjajte se, ne dozvolite da budete sahranjeni zbog nekih svojih gluposti na nekim psećim grobljima. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.